Sada već tradicionalni festival koji se održava u Toplom dolu, Slobodne reke, Slobodni ljudi, bit će održan narednog vikenda u Toplom dolu. Naravno, idejni organizator čitave ove priče, Srđan Cvetković, i ovoga puta potrudio se da svim zainteresovanim posjetiocima predstavi jedan jako, jako interesantan program koji će moći da vide tokom tri dana trajanja festivala. Inače, pretpostavljam da i sami znate da je Topli do... praktično bio pun tokom čitavog ovog leta. O tome da li je to bila i neka od osnovnih ideja ovog festivala, ja razgovaram sa Srđanom Cvetkovićem. Pre svega, zaista hvala vam na vremenu koji ste izdvojili za gledalce televizije Pirot. Dakle, je li bila ideja u samoj osnovi organizacije festivala da Topli do bude pun tokom čitavog leta? Najpre pozdrav gledalcima, hvala vama što nas pratite svake godine. Uvek je zadovoljstvo doći u Pirot i okupati se najpre kad dođete u Pirot u ovoj čistoj ovde nišavi, malo da se razbistri mozak i sad možemo opušteno da pričamo o festivalu i šta ćemo ovde godine videti tamo. Dakle, osnovna ideja i festivala i mnogih drugih aktivnosti koju smo mi kao grupa građana, ja volim Topli do, preduzeli, jeste da nekako oživimo Staru planinu, posebno, dakle, Topli do, pošto je naše udruženje, da kažemo, i lokalnog karaktera, ali, eto, naišli smo i na podršku sada i lokalne zajednice i naš trud se pomalo i prepoznaje, a boga mi, da se pohvalimo, evo, rekao si da je puno u Toplom dolu, da se i pomalo i vidi i ljudi su to i prepoznali u samom Toplom dolu i u okolini, pa evo i Srbija je čula za to mesto. Imali smo ove godine još nekoliko akcija, 5-6 novih kuća, apartmani su bili rasprodati, snimili smo epizodu Moja dedovina i to baš, eto, da se pohvalim na Mojoj dedovini, iće jesenas na RTS-u, tako da ćemo malo još dati reklame i Pirotu i okolini i Staroj planini i Toplom dolu. Što se tiče samog festivala, dobro si rekao, treći festival Slobodnih reka, to je ovaj festival malog budžeta, ali velikog srca, to je mesto za okupljanje slobodnih ljudi, zanimljivih ljudi iz cele Srbije, imat ćemo goste i iz Poljske i sa Filipina i tako dalje. Program je miks što umetnosti, što fotografije, umeća, dakle, fotografisanja, kratki video, to su kao takmičarski delovi festivala, ali imat ćemo pored toga i dokumentarnih filmova, između ostalog jedan sjajan film ćemo predstaviti, odnosno seriju koja je išla na TV Pirot o istoriji Pirota, i imat ćemo još nekoliko zanimljivih radova Vladimira Manića o pastirima Stare planine i tako dalje. Znači, imamo redovno, znači, takmičarski deo sa kratkim videoima i takmičarskim fotografijama, a imamo i ovaj deo koji je revijalnog karaktera. Imaćemo muziku Dušana Antića i njegov orkestar, da se malo to razigra, ko želi, ko voli, da se čuje dobra tradicionalna muzika. Imaćemo malo i rock'n'rolla, za oni ko vole rock'n'roll, imaćemo i taj neki stage pored vatre, tamo gde se branile reke, gde su bile 100 dana barikade, bit će tu nekoliko muzičara. To nisu velike imena, mi ne žudimo za nekim velikim imenima, ideja da okupimo ljude koji su talentovani, koji nisu ni toliko poznati, ali koji mogu da zabave društvo uz vatru i da se ljudi lepo provedu, dakle, u toj netaknutoj prirodi, da se kupaju. I imamo i taj planinarski deo, ali tako, sportski deo smo uveli, gde ćemo sada zamoliti baka Vukadinku da skloni svoje ovce sa livade. Mi smo to pokosili, ima lepo da obeležimo i igraćemo mali futbal 4x4, nekoliko staroplaninskih sela dolazi, dolaze Temska, dolaze Dojkinci, doći još neko mesto, dolaze ljudi iz Poljske, iz Beograda, iz Pančeva, bit će, ja mislim, neka ekipica iz Pirota, i onda ćemo tu da zaigramo malo neki futbal na toj ledini, čisto amaterski, u čast odbrane i u čast Slobodnih reka i planine. Stari Grci su nekada Agoru smatrali jednom od najurbanijih mesta, dakle, mestom gde se javljaju svi građani. Vi ste zapravo Agoru preselili u jedno staroplaninsko selo. Pa eto, mislim da smo uspeli pomalo i da oživimo to mesto i u duhovnom smislu, ne samo da se tu sad izdaju neki apartmani i tu dolazi da se samo gledaju ti vodopadi, to je jedan deo programa, tako ide se i te turističke obilaske, imamo nekoliko tih tura, ali recimo nisam pomenuo da smo ove godine predvideli i promociju jedne knjige koja govori o istoriji Toplog dola i Stare planine i koja na neki način pokušava da uhvati sve što ima da ponudi, a ima mnogo toga da ponudi, i Stara planina i Pirotski kraj i Topli do onome ko dolazi tamo.
zove se Kratka istorija Toplog Dola i Stare planine, sa dosta ilustracija. Mislim da je dosta knjiga uspelo, ako lično sam zadovoljan, imao sam nekoliko pomagača za razne teme, profesora Ratka Ristića, Đurđu Petrov za, ajde kažemo, biljke, životinje, biljni životinski svet Stare planine, Acu Panića za rečni svet i tako neke ljude koji su mi pomagali oko zaostavštine i običaja Stare planine, nezamenjivi i neupitni Dragoljub Zlatković sa njegovim poznavanjem ljudi Stare planine. Tako da je to jedan, ta knjiga je zapravo jedan miks svega što ovaj čovjek treba da zna o Pirotu, Staroj planini i Toplom dolu, onako sa svih aspekata, kako da kažem. Eto, to ćemo promovisati, napravit ćemo jedan razgovor i o Staroj planini, imat ćemo to, ajde kažem, taj kulturno-umetnički program gde će to biti onako zasićeno i muzikom i glumačkim prilozima i i dobrom zabavom. Ono što je specifičnost čitavog ovog festivala, da su praktično i svi posetioci na neki način i glavni akteri i učesnici čitavog ovog događaja. Pa da, oni glasaju, oni šalju neki radove, oni su učesnici interaktivno, jel tako je to glasanje, ima žiri glasa, ima određen broj glasova žiri, to smo uveli ove godine da ne bude nameštanja, da nam se plati nekom pivo pa da glasa za njegovu fotografiju, nego smo uveli da pola glasova daje publika koja se okupi tu i dobije hemijski glasački listiće, a onda i žiri ima pre toga već i pogledao i dao svoje mišljenje o određenim fotografijama. To su poznati fotografi, Vladimir Manić i tako dalje, i oni će dati polovinu glasova. Tako da ćemo na taj način izabrati najlepšu fotografiju sa srpskih planina, sad smo raširili malo temu, i najlepši kratki video do 10 minuta sa srpskih planina. To su uglavnom amaterski radovi, ali ima i jako uspelih, jer znate da u zadnje vreme ljudi idu, snimaju, fotografišu, i razvila se ta umeće montaže i ima strašno dobrih uradaka. Ljudi koji nisu profesionalni, recimo montažeri, ili se ne bave profesionalno montažom i produkcijom. Tako da, na neki način ideja naša da popularišemo, pre svega, kao što se i vidi iz koncepta, učešće mnogih ljudi i da te svoje radove i te, ajde kažemo, svoje amaterske umetnička dela podele sa ljudima i da se motivišu ljudi da idu da planinare, da snimaju, da eto, da i s jedne strane i to, a s druge strane se populariše i sama Stara planina kao destinacija i druge planine, naravno, ali pre svega ovde ljudi najviše šalju sa područja Stare planine. Verovatno zato što je najlepše. Jel to predao neki recept za razvoj sela, ne samo Stare planine, već na svim planinskim mestima, s obzirom da on je uspeo da se odupre nekoj velikoj urbanizaciji? Dakle, ovo je pre svega afirmacija nekih stvari koje su već postojale dugo, dugo pre nas. Je li to neki recept za razvoj i obnovu sela i na nivou ostatka Srbije? Pa i ovaj koncept festivala je takav da je spoj modernog i da kažemo tradicionalnog, što je valjano u tradiciji, i na neki način pokušavamo da gradimo tako i Topli do, da recimo onemogućimo koliko je to u našoj moći, a trudit ćemo se, evo čujem da je selo stavljeno pod zaštitu Zavoda za zaštitu spomenika, tako da, kao spomenik kulture, tako da ćemo se truditi da onemogućimo svaki pokušaj te neke divlje gradnje, nekog hotelijerstva gde mu nije mesto i nekih tih gigantskih neprimerenih objekata, već da, ako već mora se radi i modernim materijalima, a mora, ali tako, i moraju ljudi da imaju mokre čvorove i sve to, i da se živi uslovno, i da dođu turisti, sad oni su malo razmaženi, hoće neke uslove, ali da se poštuje arhitektonska celina, stil gradnje i sve ostalo, da se zadrži, kako je kažem, ta ambijentalna celina. Ja nisam stručnjak u toj oblasti da baš nađem pravi izraz, ali razumeće gledoci da se ne pretvori ni Topli do, ni Stara planina, ni Dojkinci, ni Rsovci, ni ostali biseri Stare planine u nekakva zlatiborska sela, gde sad kad vidite ima to ono zgradurine, čitave blokove, kao da ste na Novom Beogradu. Dakle, eto, to je po meni pravi put za Staru planinu, da bude stara, nova, i samo ime, više puta sam istakao, govori kakva treba da bude, da je tako i brendiramo, da čovjek koji hoće doživi nešto drugačije. Ove godine, inače, bio u Toplom dolu još jedan festival, to je Rainbow Gathering festival, koji je stari festival i popularan u svetu. To su ljudi, na neki način, ta hippie kultura, oni su, kako da kažem, ljudi koji se okupljaju na nekoliko stotina lokacija u isto vreme,
i sviraju u noći punog meseca raznim instrumentima, razmenjujući tako nekakvu energiju, to je njihova ideja. I zaista je bilo živo u Toplom dolu ove, kako se zove, ovog leta. Bilo je tu raznih ljudi sa raznih strana, Argentina, Čile, Turska, Egipat, Grčka, Makedonija, Slovenija, znači u jedno vreme se nije moglo na ulicama Toplog dola čuti srpski. A ima jedna anegdota koju ću sada ispričam gledocima. Bio je nekakav Makedonac, užasno talentovan momak i mi smo ga i snimali za ovu produkciju Moje dedovina. I sad vam priča s jednim lokalnim tu seljakom, Čita ga zovu, i priča na tom, trudi se da priča na srpskom, kao beogradskom, ajde kažem. Onom zvaničnom srpskom. Da. Mladi pirotski srpski dijalekat. E sad, ovaj počne da priča, naravno, na topodolskom, i ovaj priča, ti li znaješ makedonski? Pita Makedonac njega, a ti li znaš makedonski? Tako hoće da ti kaže, eto, to je jedna zanimljivost. Inače, dakle, eto, to je isto novo što se desilo u Toplom dolu i dolazi dosta ljudi zaista sa raznih strana. Sad, specifični su ljudi koji dolaze, imaju, kako da kažem, te specifične zahteve i traže da je to očuvana priroda, da je tradicionalna arhitektura, da imaju šta novo da vide. Dakle, to privlači ljude i mislim da to treba Piro da prepozna i da to podrži i takav način gradnje, i da ono što je treba sada Toplom dolu, to su pristupni putevi, ovaj koji je naravno do Toplog dola, a još jedan važan put, a to je onaj put od Toplog dola do Babinog zuba. Ja mislim da je to ono jedno vrlo onako slepo crevo koje bi, kada bi se probilo, još više oživelo taj ceo kraj i ceo pirotski kraj, jer bi se onda turisti sa onog hotela iz knjaževačkog kraja prelivali na ove vodopade, pa i do Zavojskog jezera. I mislim da to verovatno ljudi u pirotskom kraju, odnosno oni koji su zaduženi za turizam, i znaju, ali eto, to je ona ideja koju treba, ja mislim, što pre realizovati i te puteve završiti, i onda mislim da će to samo ići od sebe. Stara planina je nepovratno krenula da oživljava, ljudi da je prepoznaju, evo, preko i ovih festivala i preko raznih emisija i dokumentarnih i ovakvih koje mi radimo i snimamo, i ovih naših nastojanja, koliko je u našoj moći, to činimo. Tako da nazad nema sigurno. E sad samo treba to na neki način kanalisati i dalje, što se kaže, ubrzati, i mislim da će ovo za nekih 10 godina zaista biti jako razvijeni kraj u pogledu turizma, da će se ovde tražiti mesto više. Još samo da vas pitam za kraj, kako sami meštani reaguju na čitavu ovu priču? Pa malo im je ova hipi kultura gore, koji su se malo, su se imali otpora da im se objasni da ljudi koji onako čudno izgledaju ne moraju biti baš a priori loši ili opasni. Ali u principu na ovo dobro reaguju, na ovo naše što radimo, zato što vide konkretnu korist od toga. Znači, vide da se selo oživljava, da dolaze ljudi, onda je lepo kad se u nekom mestu nešto lepo i desi. I tu uvek pravimo mali kompromis sa tradicijom, da bude za svakog po nešto, i za ove turiste koji dolaze neka vrsta, recimo, modernije muzike ili nekog sadržaja, za ove malo tradicionalnije jedno veče i tako. Tako je i koncipiran ceo festival, da bude za svakog po nešto i da ne bude da se suviše odskače u jednu stranu, da ima vrlo šarolikog sadržaja, i recimo radionica za decu, i planinarenja, i tradicionalno veče, i sa malo modernim muzikom i tako. Ok, hvala, pa vidimo se u petak i u subotu. Hvala vama što nas pratite još jednom, i vidimo se tamo da promovišemo ovu knjigu i da razgovaramo o istoriji Stare planine. Ima tu mnogo šta da se čuje zanimljivog. Hvala još jednom. Hvala. Thank you.